Diskoteka Tropics gori. Halo, halo, halo. Alo, Pope. Ko je? Ćuprija drugi put. Ajmo, Ćuprija. Slušaj ovako, vratio se Mujo iz Amerike. Dobro. I pun je para. I Dobro. troši on to, razbacuje se onamo i kaže, Haso mu priđi, kaže mu, jel bolan Mujo, odakle tebi toliko para, šta ti to radiš u Americi? A on mu kaže, čistim atomske bombe. Ovaj mu kaže, pa kaže, kako te nije strah to da radiš? Te nije strah da to pukne, da eksplodira? I šta mu kaže Mujo? Pa ne znam. Kaže mu, pa šta me briga, to nije moje. Dobar. Reci mi, šta si ja pitao kad već drugi put zoveš? Ne, prvi put si mi pogodio, nisi mi ništa pitao. A, dobro, ništa, onda ću te pitam razlika između srpskog i engleskog pavijana. Razlika između srpskog i engleskog pavijana? Jest. To nemam pojma, ovo je priča na engleskom, nemam pojma. Da, bre, brate. Ne znam. Šta ne znaš, jeste, to je ta glupa fora. Engleski zna engleski. Pa, ali sam pogodio? Pa jesi. Ao, vrteš. Pa ništa, kad budeš došao u Beograd ili neka majica ili nešto, šta ti kažem, ostane vezete za Omeru ili ćemo ti poslati nešto od Cooler Mastera, vidjet ćemo. Nek ti biti pa ajde, bolje od Cooler Mastera nešto. Ima majice koliko hoćeš. Dobro, poslat ćemo ti olovku. Ima majice koliko hoćeš. Ajde, ostane na vezi. Ajde. Ćao, zdravo.